Od ekonomista stalno slušamo da bi snaga privrede jedne zemlje kao što je Srbija trebalo da počiva na brojnim malim ili srednjim preduzećima koja uspešno posluju. Međutim, sadašnji broj takvih preduzeća je daleko od poželjnog, pa država uz pomoć Evropske unije uvodi stimulativne mere koje je predstavio ministar financija i privrede. Da li su te mere dovoljne? Šta kažu oni koji su pokrenuli posao? U čemu bi država još i tekako mogla da pomogne i kome se isplati da aplicira za tu pomoć? Pitala je Dina Cepenjor. Ministar sa dve doktorske titule, jedna sveža sa Tehničkog univerziteta u Slovačkoj, Siniša Mali, danas u Leštanima. Po nalogu predsednice vlade obavlja dužnost ministra privrede, obilazi fabrike, najavljuje dobre vesti. Mi smo danas pokrenuli još jedan konkurs za podršku mikro, malim preduzećima, preduzetnicima takođe, dakle, pomoć za nabavku opreme i to pod izuzetno povoljnim uslovima. Zato smo danas došli ovde. Imali ste priliku da vidite i ovaj solarni kolektor, solarne panele, nekoliko pakerica ovde koji je gospodin Duđerski nabavio upravo kroz ovakav konkurs. Svež javni poziv za privredne subjekte preko kojeg mogu da dobiju bespovratno 25% neto vrednosti opreme koju nabavljaju, odnosno maksimalno 5 miliona dinara. Veliki deo ovoga što ste videli, dobar deo našeg uspeha i na našem i stranom tržištu je proisteklo iz toga što smo pogotovo u poslednjih nekoliko godina imali pomoć države i Evropske unije IPARD 2019. godine, gde smo nekoliko velikih, pa između ostalog i ovaj aparat ovde koji možda pravi najveći promet, i ovaj iza vas koji pravi neku osnovnu sirovinu, da smo uspeli da napravimo u količini koja nam i kvalitetu koja omogućuje da to izvozimo čak i u Evropsku uniju. Za ljude koji ne znaju, to je jedan fantastičan uspeh, jer uslovi da se naši proizvodi, koji se popularno zovu biocidi, pasiraju u Evropsku uniju je jedan dugotrpan skup i, nažalost, detaljna analiza. Unija podržava i ovaj projekat. Danas smo ovde da započnemo novu fazu projekta pružanja pomoći malim i srednjim preduzećima kroz kombinaciju bespovratnih sredstava i zajmova za nabavku opreme. Evropska unija je za ovu fazu izdvojila 11 miliona evra, a Ministarstvo privrede, odnosno vlada, 16 miliona evra. To je 27 miliona evra. Suma koja će pomoći brojnim firmama da učini poslovanje efikasnijem, da ga dalje razvijaju i idu napred u svom radu. Ne mogu svi tako lako napred. Pravna lica biraju ponuđača, apliciraju kod banke i banka obezbeđuje 70% sredstava. Što se tiče fizičkih lica, tu je malo procedura komplikovanija, s obzirom da je sve spušteno na nivo lokalne samouprave i sami ponuđači koji se prijavljaju od lokalne samouprave do lokalne samouprave su različiti. Dakle, fizičko lice ne može izabrati ponuđača solarne elektrane na tržištu. Naš predlog jeste da ministarstvo preuzme inicijativu nad ovim korakom, da se napravi jedinstveni registar na sajtu ministarstva, gde bi bili uvršćeni svi ponuđači solarne opreme iz Republike Srbije, koji naravno zadovoljavaju osnovne uslove. Ministar ima još dobrih vesti. Kada pregovarate sa ovim bankama koje su nama u sistemu, dakle koje su prihvatili da budu u ovom sistemu, nema hipoteka ili nekih velikih problema sa obezbeđenjem, zato što se uzima samo zaloga na opremi koja se nabavlja. Tako da sa te strane još jedna dodatna pogodnost. I s druge strane, i nabavku te opreme, ukoliko je iz uvoza, smo oslobodili plaćanja PDV-a i carine, kako bi još je učinili, da kažem, i jeftinijom i povoljnijom za nabavku. Da li je situacija na tržištu baš takva? Mere su bi bile korisne da nema carine za sve ostale elemente jedne solarne elektrane osim solarnih panela. Mi pozdravljamo to da PDV-a nema na solarnim panelima i nema samo na solarnim panelima i na ostaloj opremi, dok je carina ne postoji samo za solarne panele, za svu ostalu opremu, kablove, konstrukciju, invertere, carina postoji. Tako da bi to bila mera koja bi bila odlična. Ministar je uhvatio zalet. Pored konkursa za razvojne projekte i start-up preduzeća, u ponedeljak izlazi još jedan za žensko preduzetništvo. I za sve ovo izdvojeno je 3,2 milijarde dinara uz pomoć Evropske unije. Mali priče i o pola miliona više zaposlenih ljudi nego pre 10 godina, o našoj zemlji kao lideru u zapošljavanju. Na pitanje novinara
novinarke N1 o obećanju iz 2018. da će minimalna potrošačka korpa biti izjednačena sa minimalnom zaradom, Mali ipak pominje ono što je zaustavilo napredni put. 2019. kada smo o tome razgovarali, a ko je mogao da predvidi koronu 2020? Ono što je sigurno činjenica da smo u poslednjih 10 godina, iz godine u godinu, povećavali minimalnu zaradu daleko iznad nekog nivoa inflacije ili daleko iznad bilo kakvih objektivnih parametara i pokazatelja, jer sama činjenica da je danas minimalna zarada 40.000 dinara plus u odnosu na 15.700 dinara koliko je bila pre samo 10 godina, dovoljno vam o tome govori. Oko potrošačke korpe mi smo dogovorili da ćemo da ciljamo da minimalna zarada bude izjednačena sa minimalnom potrošačkom korpom, pri čemu to nigde ne postoji, dakle to nije ni zakonski uslov, ni bilo šta. To što obećanje nije ispunjeno jer nije ni moralo, neke zaista nije pogodilo. Da me pogrešno ne razumete, ja se time ne bavim jer kod nas nema minimalne zarade. Svi su iznad toga. U Srbiji s minimalcem živi 200.000 zaposlenih. Oni sigurno neće konkurisati za subvencije za solarne panele ili razvijanje startupa. Dina Cepenjor, Televizija Nova.